dobrodošli svi još jedan moj novi video, kao što vidite po naslovu, danas sam snijem vlog sa BTF! Zapravo ne danas, nego narednih par dana, oh my god, hajde, nisam. I uglavnom, Nađa i ja smo upravo ušli u sobu, bukvalno, samo što smo ušli u sobu, ja sam upalila kameru i Nađa nešto pokušava da namesti, pa nemoj meni na glavu, sada bataš. Si normalna? Alo, moraš da prekineš ovo, javila si se na reakciji. Ali, koji kad smo na razpitali, bez obrata. Uglavnom, ležimo na krevetu. Nađa pokušava da spoji moj i njen krevet, da bismo prosto bile zajedno. Jer ona noću kada spava mora nekoga da zagrli. Pa da ne bi zagrlila pod, prosto bolje možda mene da zagrli. Uglavnom, snijemo. Ja snimam. Nađa ovdje ruši sobu. Hit. I sad ćemo da idemo gdje je Andrija. Andrija je u drugoj sobi, nije za vama. Jer imaju samo dvokrevetne sobe. Hoćeš ti ovaj stočić? Može. Upravo u Andrijini sobi, dođi Andrija. Hey guys! Kako ide, šminka ti je? Ne, čekaj. Brdovito, Kylie Jenner, lipki ti je favorito. Blato gaziš, šminku paziš naročito. Od konja kopito. Da, uglavnom spasito. Uglavnom, evo nas ugledalo da nas vidite, ja imam ovu neku haljinicu, Nađa isto ima neku haljinicu. Uskoro na mom kanalu parodija Despacito, tako da gledajte. Da. Evo nas koji Nađa u kolima. Znači, smaračica je toliko smarala da sedi napred, a ja tolike noge imam, ali ne veze, vidite, otvorili smo krova, poslije kad budemo otvorili ceo krov u Nađinom kabrioletu, onda će se ja voziti napred, razumete? To je dobro. A sad je Lea dobila ovo za sirotinju. Ne znam čak mi te. Usipao sam se. Jedna sedi pozadnji kao malo dete i Andrija i Nađa su napred. Uglavnom neke dvojče sam. Da, mnogo mi je zanimljivo ovo što trenutno radimo, tako da pre-cute. Jana, je li ti isto? Ne! Ovo je bila tako cute scena za moj vlog. Nisam dugo snimala vlog, uglavnom išla sam do škole da pokupim svoje ocene, tu su. Želim da vam se pohvalim, imam sve A's na kraju godine, imam samo jedno C, to je iz onog predmeta koji znate da ne volim, to je ICT, odnosno na kraju informatika. Došla sam u Sava centar i kasnije malo na probu, uglavnom evo ulazim sada. Samo svi izuću. Uglavnom, Nenad i ja smo malo pre snimali live, zato što sam ja izgubila, mislim, ja sam počela snimam live i sve je bilo super, onda sam skapirala da su mi nestale ocene, odnosno ovo. Nestale. I onda sam skapirala da sam ih zaboravila, ali to je bila Nađina krivica, Nađa kada mi je dala rana, zvala mi bez toga. Okrenit ćemo nas. A da, ti nisi morala da brinu, zbog toga to je bila Nađina. I uglavnom, snimali smo live bukvalno dok nisam otišla, dok nisam našla te ocene. I Nenade, hvala na pomoć. Jo, nema na čemu.
I to je bilo to, eto, otprilike, sad smo se vratili normalno. Da, samo što smo mi kružili. I bukvalno je 656. bilo. Je vamo je lepo. Da. Vikend. Eto, to je sve što sam htjela da vam kažem. I da čekam da nas vidim sutra, ljubim vas. Mogu samo da kažem, dečko, ukoliko si gleda ovo što ja snijem u prvo... Ne, bre, da mi je ovo jedan da znaš da me ovaj silovatelj muči. E, da vas javimo za moj vlog. Uglavnom, kao što možete da primijetite, mi upe... Aaaa! Ne, ne, Minđušu! Kako mi si kreće? Uglavnom, snimamo live. Da. Zdravo, uglavnom, dobro jutro. Ustale smo Nađe i ja i bile smo na doručku. I sad idemo na Sava centar. Ja se sinjem što sam se ovako javila, ja sam mnogo uzbuđena što se tiče festivala. Ali naravno, ovo je naravno istrpljujući, malo smo već umorne, a nije ni počelo. Tako da i da čekam zapravo da se družim samo danas. Mislim da će mi to ovako dići iz ove melanholije. I evo ga, stigli smo svi youtuberi na jednom mestu. Prelepo. Uglavnom vidim da vi već čekate da uđete, što je zaista prelepo. I samo sam htjela da vam snim još moj roll up, tako da to ću se danas slikati sa vama. Politiko nam je stigao. Ali ste, sad ćemo mi da poravimo kuda. Uglavnom počinjemo sada, tako da javljamo. Kraja pa lepo. Jaaa! Želim vam najveći probac ikada! Ovako ću da ostavim malo dečaska sa našim devojkama. Evo ovako, pre svega, dobrodošli svi na Mountain Fest. I sada igrali smo igrice, družili se, čuli obizbirnu stice, tako? Mislim da je pravo vreme da malo pročestamo onako ženski, da pričamo malo nekim ženskim temama. To je to nešto čim sam počela i prije YouTube-a. Pa što sam s Mašom pričala o tome, teško je, ali volim to, teško je naći nekog kuda specijalno s tebe i razine potrebe. Hello, ja sam upravo skapirala da si je vama zapravo juče uopšte nisam javila. Da? Pričam sa kamerom. Ne znam zašto je crveno svetlo ovdje, uglavnom. Nisam se juče uopšte javila, zato što sam, stvarno kad sam se vratila u hotel, bila sam premorena. Uglavnom snimila sam što sam stigla juče od programa, iz razloga što ja sam imala 4 programa. Bukvalno sam trčala na sve što sam mogla. Nakon toga, kada sam završila sa svima što sam imala, zapravo na pauzama, pravila sam... Šta pričam? Nisam pravila meet-upove, bože, izlazila sam da se slikam sa vama kod mog roll-upa. Mnogo mi je drago što si bila u tolikom broju i što sam podijelila toliko onih razglednica i slika. Sada iskreno da vam kažem, ne znam tačan broj, znam da ih je baš bilo mnogo. I mnogo mi je drago zbog toga, nadam se da ćete doći danas u velikom broju i da možemo da se slikamo i sve. Danas sam vam ukla kratku haljinu jer ono juče je bio haos. Samo da vam sjajim da smo upravo u taksiju i da je 15 do 12, a mi moramo tačno 12 već da budemo na sceni Sava centra. Ne znam kako ćemo stići, ali dobro. Kako se osjećate, ljudi? Pa ti si kriva, ti si se probudila u 5 do 12. Ja? Ja sam se spremila na vreće, Andrija. Ja sam se spremio, ljudi moji, u 11, a ona se probudila u 5 do 12. Mi smo ustale u 10, mi smo ustale ovako. U 9 me Andrija zvao i rekao, ne, zapravo u pola 9 si me zvao i rekao je kao u fazonu, ili idete na bus ovaj koji vodi do Sava centra i ako ne, mi ustajemo u pola 10 da malo duže spavamo i on je rekao, dobro, dođi ću ja te man kod vas u pola 10. Naravno, on nije došao, ja sam namila alarm za 10, rekao je još pola sata da odspamo. I mi su spremile sve na vreme, u 11 bile gotove da krenemo. Kaže Nađe, aj ko pozovi Andriju kada vidiš kod Jelu u Sava centru. I ja bila ubeđena da je 100% otišao tim busem. Ja ga pozovem, a on dečko spava, jel te, mi mu došao u sobu. On kao ispegla i nam stvari, ovo, ono i tako, ja sam morala da radim. Verovali ili ne, mi smo stigli na vreme, koliko sam? 12:05, evo nas, tu smo svi. Tako da. Ruša je mala, Ruša ne može. Ja ne mogu govoriti, ja sam mala. Da, uglavnom ja sam jedina sinoć spavala, legla sam u 12, dok su ovi svi bančili do 5 ujutru. Patijeli, da. Šalimo se, ne, i mi smo legli. Sužili smo, da. Hvala.
Saša i ja smo u grupi, uglavnom u grupi su Vlada, Marija, Nađe i, Nađe i Andrija. Mi ćemo pobedim. Naravno. I treba da se beremo jednog muškog modela koga ćemo u kući, tako da nadam se da svi smo dobro. Treći tim je Anastasija, Saša i Lena Stanković. Program počeo. Pa, malo onda. Ali srećka, pretpostavljam. Ja sam stvarno srećan i došli svima. I pogledajte kako smo mi to Petra obukli. Šorci je brutalan. Very okay. Samo da ostavimo, Nađe je u kojoj glasbi. Kaj, Larry Woods, kao i samo na desni. Ovdje. Majstor, majstor. Uživanje. Evo, ja sam Mara. Dobro sam Nađe. I čao, ja sam Andrija. Festu i čime sam više nego oduševljena, tako ću da otvorim, da vam pokažem s obzirom da mi je jedna kamera. Pogledajte koliko je lepo. Ovo je više nego prelepo, hvala vam do neba, zaista. Ne mogu da verujem koliko ste truda i rada uložili u ovako nešto, zaista se divni. I ovo piše ko je radio. Hvala vam puno, predivni ste, predivni. Ja ne znam da li ovo moglo biti lepše. Zatim sljedeći izgleda ovako. Pogledajte koliko je lijepo. Evo piši ko su autori. Joj, predivni ste, hvala vam puno. Ne mogu da verujem da ste ovoliko talentovani. Gledajte tek ovaj, pa ja zaista ne znam koji je lepši, ja moram sve o vama da pokažem. Pogledajte koliko je lepo. Zatim sam dobila ovu seščicu, evo pogledajte kako je lepa. Od Teodore Sijanović, pogledajte. Pogledajte koliko je divno. Hvala vam puno, ja sam vam zaista neizmjerno zahvalna. Idemo dalje. Sam još razne neke čestitke, papiriće, svašta tu nešto ima. Evo da vidite, predivno. Čekajte da ima šta se krije ovdje u ovoj čestici. Da, imamo ovdje još jedno pisance. Zapravo i srce, pogledajte kako je lijepo. I hvala puno predivnoj Marimi koja je ovako nešto nacrtala, link njenog profila bit će u opisu ovog videa, hvala ti puno, pretalentovana si. I to bi bilo sve što se tiče ovog vloga, ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal, ljubim vas sve puno.